Evo, dobrodošli nazad. Danas idemo malo u izvidnicu, pošto sutra ujutru idemo na Dunav da pecamo, ja i Ervin. Danas idemo da nađemo mesto i da nahranimo malo i malo se okupamo, pošto je vreme predivno. Vidjet ćemo šta ćemo naći. Ja se nadam ćemo naći nešto onako primamljivo. Je za sad okej, okay. Ervin uvatio bucova jednog. Možda i uvatimo neku večeru, šalim se, ne jedemo ribu, ni ja, ni Ervin. Tako da, našli smo par mesta, onako, nisu baš sjajna, ali možda će poslužiti, vidjet ćemo. Sad pokušavam nešto da uvatimo na varalicu, dok čekamo malo da zađe sunce, pa ćemo probati kasnije smuđa malo da pecamo. Kažem, mesto smo našli otprilike. Vidjet ćemo kako će da bude sutra. Danas ćemo malo da nahranimo i to je to. Evo, našli smo poziciju, ja izbjegavam pravljenje kugli, pa sam ostavio Ervinu da ih pravi. On to zna bolje od mene svakako, tako da on se izveštio na taj feeder. Pozicije, što je umuzgao? Šu, petičurina. Pozicija je ova. Pecamo tu. Izgledalo nam je dobro ko i sve ostalo, tako da ja mislim da je to sve jedno, samo da je dole tvrdo, proverili smo varalicama, tako da je pesak dole, obala je kamenita, pa da će biti okej. Tako da sad ćemo da nahranimo i ujutru u 5 dolazimo, pecamo.
E, dobro jutro svima. Evo nas na Dunavu. Zabacili smo štapove. Ervin uletio već dva peša. Osim ta dva peša, ni da pipne. Sve stoji zabačeno, nahranjeno. Vidjet ćemo šta će biti. E, pošto tamo ništa nismo uvatili, preselili smo se na drugo mesto. Ovde smo uvatili već, to jest ja sam uvatio jednog peša. Zabacili smo tog peša na malo veću udicu, možda dođe nešto veće. Ali ne izgleda obećavajuće. Za sad se samo sunčamo i čekamo. Evo ovako, ja sam izvukao sa jednu mrenu, 1-0 za mene. Tako da sad je na Ervina red da se pokaže, što je on ovaj poznati fideraš. Ima tu nekde oko kilo, kilo i po. Lepa riba. Bori, zaboravio sam kako se bori dunavska riba. Bitno je da smo mi njih našli. E, gotovo je pecanje za danas. Što smo pecali, pecali smo. Imali smo jednu mrenu i jedno 10 peševa. I to je to. Više sreće idućeg puta. Za Dunav jedna mrena. Svaki dan dovodiš jedno, top. Tako da. Sve u svemu bilo je super. Sunčali smo se, izgoreli smo po majmuni. Kao i uvijek. Radit ćemo se opet da probamo. Da uvatimo nešto više mrena. Imaš ti nešto da dodaš? Gladan sam. Imamo da ručamo i posle možda neki bazen ili neki štrand vidjet ćemo. Tako da zahvaljujem vam se na gledanju, pa se mi vidimo sljedeći put. Ćao.